Anđela Đuričić za drugarka koju okrivljuju da je rastorila vezu Zvezdana Slavnića i Ane Ćurčić, glavna je tema u rodnom Herceg Novom, gde su svi redom iznenađeni, ali i šokirani njenom vezom sa bivšim robijašem, sa kojim čak želi da dobije dete. Kako saznajemo, prijatelji s kojima je išla u školu ne mogu da veruju da je to ona Anđela sa kojom su delili klupu u srednjoškolskom centru Ivan Goran Kovačić na Savini. Ovo nije Anđela koju sam ja poznavala. U šoku sam, ne samo ja, već svi koji smo je poznavali. Ona je bila povučena, smirna, devojka tiha, mirna i četna. Bila sam iznenađena kada se prvi put pojavila u zadruzi. Ne znam ni kako je stigla do realitija. A ovo što je uradila sa starijim muškarcem, još pri tome robijašem, nikako ne mogu da shvatim, rekla je drugarica s kojom je Đuričićeva išla u školu. Nije ona jedina koja ima isti dojem o Anđeli. Anđela je godinu dana starija od mene, ali sam je poznavala. Ona je bila skroz mirna, čak i stidljiva. Nije pravila nikakve skandale i probleme. Svi smo blagorečeno šokirani šta je to uradila. Ne bih bila u njenoj koži kada se sretne s roditeljima, rekla je još jedna novljanka koja nije htjela da joj otkriju ime. Anđelini roditelji, kako se ranije pričalo, otkako je njihova ćerka imala odnos pred kamerama sa 22 godine starijim Zvezdanom, od bruke ne mogu da izađu na ulicu. U prodavnici, gde je njen otac inače često dolazi u kupovinu, kažu da od tog skandala više ni jednom nije ušao u prodavnicu. Čoveka više jednostavno ne viđam od kako je mala napravila skandal. Ranije dolazio često, fin čovek, prijatan i kulturan, plati i ode. Čujem od pojedinih da su ljudi u šoku šta mala radi. Pričaju da je bruka, da se blamira. Narod priča svašta sad. Boga mi da su normalni, ne bi je pustili tamo. Kakve jade je napravila, rekao nam je prodavac.